Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav. Još samo nekoliko sati ostalo je do dočeka pravoslavne nove godine ili kako je Srbi zovu Srpska nova godina. U narednim minutima imat ćete priliku da vidite kako je Zrenjaninci proslavljaju. Mi ćemo posetiti najbolje zrenjaninske lokale, a naravno prenećemo vam atmosferu ispod Trga Slobode. Uživajte! Organizovao doček pravoslavne nove godine na Trgu Slobode. Na velikoj bini ispred gradske kuće nastupili su tamburaški sastavi. Novogodišnji program otvorili su Melenački melemi, a nakon njih nastupili su i Obzori na Tisi, Veseli tamburaši, Orkestar Još ovu noć, kao i vokalno-instrumentalni sastav Švarc. U ponoć je priređen nešto drugačiji zvuk, u pitanju su zvuci trube i nastupio je trubački orkestar Miroslava Stankovića. U narednim minutima pogledajte kako je to izgledalo. Biće još bolje, lepo, sada, ali tek smo počeli, što bi se rekao. Volite tamburaše? Da, sam se time bavim, pa nije mi strano. I gledaocima KTV-a i svim sugrađanima i vama isto, puno zdravlja, sreće, radosti. Da ovu godinu ispratimo ovako kako ćemo je dočekati i kako smo je dočekali. Znači, da 14. januara sledeće godine budemo svi živi, zdravi na okupu. Mislim da će večeras ovde biti dobar provod. Pa ja se nadam da će doći više ljudi. Lepo. Lepo, ali hladno. Da li volite tamburaše? Njih jako obožavam. A naroče Zvonkovog. I njih isto. Ovo drugo me ne interesuje. Večeras ste sami došli? Sami. A kako biste čestitali novu godinu našim gledalcima? Poželjuju mi sve najlepše. Odlično, ludo i nezaboravno. Jel volite tamburaše? Obožavam. I jako mi je žao što nas je toliko malo. Nadamo se da će doći više kasnije. Pa kasnije, da. Možete ostati i na trubače. Pa ne verujem. Našu da su izvrsni. Pa vidjet ćemo, zavisi. Jel vam smeta hladnoća? Ništa. Vidim da se malo zagreva. Da, malo kuvanog vina. Kao divno, probali smo malo da sviramo, vidimo da ne ide, sad ćemo probati, vidimo da ćemo moći vino da pijemo. Da, da. Jel vam smeta hladnoća? Nikako.
posle oni minus 16, ovi minus 6 je smešno, jel? Da, da. Lepo se provedite. Hvala vam takođe, sve najbolje. Dobro veče, kako se provodite večeras? Odlično. Jel volite tamburače? Kako da ne? Znate, evo sada baš pečeci sviraju. Znate da nastupa više večeras tamburaških ansambala? 4. Tako još. Da. Da ostati sve da ispratite. dok bude vina. Zemljaci, moji učenici, pa i pomno malo slučam, inače šteta što nema više publike, malo hladno, ali izdržavamo. Čestitam svima Srpsku novu godinu sa današnjim željama zdravlja, sreće, ljubavi i sve ono što najlepše. Pa lepo, jako je lepo što su došle ove sve grupe da sviraju. I to što ovako vreme niko ne bi došao, ovi orkestri sredine došli. Sa kim si ti došla? Došla sam sa tetkom i tećom i sestrom. Da li možemo da čujemo šta ćeš poželjeti našim gledalcima? Kako ćeš im čestitati novu godinu? Želim srećnu novu godinu i sve najlepše. Kada pevao, kada igrao,
kreneš ove vozi, Bog je ga u nas bilo. Zašile me poliča, gdje mislio sam sve će proći, proći. Ako proći neće moći, srcu ovemo pomoći. Skelečio, skelečio, prevezi me preko, moja mala, moj doktor, zašto si daleko. Skelečio, skelečio, sve će skoro pasti, s kim ću onda, s kim ću onda, veliko je kasni. Kako svi će vaša doći, sam daleći, ne mi kupiti. Ili lover da se nađe, ako me ne žada to nađe. Jer ovako više nikad ne vidi, da nam neće čekati. Šetke nije zora, možda zora biti mora. Skeleđio, skeleđio, prevezi me preko. Moja mala, moj doktor, zašto si daleko? Skeleđio, skeleđio, sneće skoro pasti. S kim ću ga, s kim ću onda vele, ko je kasni. Da pogledam kišom rane, uvek rode, ali neću. Nisam već kupo drugom i mene više nećeš videti. Ja polovnu neću sresu. Jednoj cijeli meni stvarne da ja živim druge strane. Skeleđio, skeleđio, prevezi me preko. Moja mala, moja treća, zašto si daleko? Skeleđio, skeleđio, sneće skoro pasti. S kim ću onda, s kim ću onda vele, ko nje kasi. Raz, dva, tri, tri. Skeleđio, skeleđio, prevezi me preko. Moja mala, moja treća, zašto si daleko? Skeleđio, skeleđio, sneće skoro pasti. S kim ću onda, s kim ću onda vele, ko nje kasi. Predivno! Šta reći pored ove muzike? Svakako, jeste bili da tam praše. Pa došli smo pri kraju, ovo vreme kiša i... Ali sve u svemu lepo je. Predivno je. Šta želite u novoj godini? Prvo i najosnovnije zdravlje, ostalo će doći. Želim vam sve najlepše. I mi vama. Divno se provodimo, fantastično je. Kako vam se dopao program? Pa sad smo tek stigli, ali fenomenalno je. Da, dobro je. Dobra atmosfera, da. Šta želite u novoj godini? Puno para, ljubavi. Prvo ljubavi. Prvo ljubavi, pa onda para. Super. Divno, divno. Šta više volite, trubače ili tamburaše? Trubače. Trubače, da. Šta želite u novoj godini? Puno zdravlja i sreće, ostalo ne treba. Sve najlepše. Hvala, također. Da, ovo mi je baš lepo i muzika naše podneblje i baš mi se sviđa. Šta više volite, trubače ili tamburaše? Pa sve. Ni vreme vas ne ometa, jel da? Ne. Ja sam teški veseljak i bez piše i svega. I... Sve najbolje u novoj godini. I vama. Malo hladno, ali dobro je. A kiša vam ne smeta. Ne smeta. Šta više volite, trubače ili tamburaše? Trubače. Ma zdravlje i da upišem ono što želim. Čestitam, želim. Hvala i vama takođe. Thank you.
suke se zbija. Poštovani gledaoci, nalazimo se ispred hotela Vojvodina gde se tradicionalno proslavlja pravoslavna Nova godina. Pa da vidimo kakva je atmosfera i kako se provode. Thank you.
strano, amore, il se ne do di tutto. Ali je nazadno, dobro znamo. Odjedno taj te nema, ovdje nema taj te sanja. Ovdje sanja ovdje glumi, a bjava pojma nemaš. Ovdje ima taj te nema, ovdje nema taj te sanja. Pa pokušavamo da ovaj narod izvede malo, bar jednom dvared godišnje, na ovako nešto što je, mislim, lepo, pogotovo u ovakvom ambijentu u hotelu Vojvodina, gdje nemamo prilike. Materijalna situacija i finansijska vrlo teška za penzionere, pošto mi sad praktično dve, pa čak i tri generacije moramo da spašavamo. Naša organizacija pokušava maksimalno da pomogne, da bi se ovako nešto organizovalo i da se održi. Tako da smo mi sa gospodinom Matijevićem unapred 10 godina već zakupili hotel, tako da se nadam da ćemo i narednih 10 godina održavati ovu Srpsku Novu godinu. Mislim da to zaslužujemo mi kao penzioneri, jer za ovu Novu godinu, prvu ili veliku Novu godinu, mi puštamo decu našu da idu da proslavljaju, a mi se opredeljujemo za ovu našu malu Novu godinu, u stvari Srpsku Novu godinu, i pokušavamo tu tradiciju da držimo. Ja vama želim jako mnogo uspeha, daleko više i kvalitetnije življenje u ovom Zrenjaninu, ali samo uz veliki trud pojedinaca koji će da organizuju to i koji će da osmisli neki projekat. Znači, grad hoće da pomogne, treba da pisati projekat, pa da se mi nađemo pored vas i vi pored nas. Ja vama čestitam Božićne i novogodišnje praznike, želim vam puno uspeha u radu, vašoj televiziji, vašim gledaocima i našim gledaocima. Želim sve najbolje kako u ličnom, tako i u porodičnom pogledu, da se mi vidimo još i narednih 10 godina. Znači, nije bitno brojnost, nego je bitno da u ovom sastavu budemo svi. I kad si za ruke više stalo, vrati se ne mogu pronaći. I kad si za ruke više stalo, vrati se ne mogu pronaći. Pa kaže, ovdje ima taj tebeva, ovdje ima taj tesanja. Ovdje sanja taj te ljubi, a tvojno pojma nemaš. Ovdje ima taj te nema, ovdje nema taj te sanja. Ovdje sanja taj te ljubi, a tvojno pojma nemaš. A tvojno Dakle, da ne mire. U zemale veće ne uvrelo, a toga nije I'm
Očaci, sad i meni krene. Tek smo počeli da se provodimo, nadam se da ćemo se lepo provesti. Da li ste prvi put u hotelu Vojvodina? Ne, ne, ko zna koji put. Zašto birate baš hotel? Pa, lepi ambijent, stvarno su posle tog renoviranja lepo uredili ovo. A kako ste ranije proslavili? Ranije? Ha, bilo je na raznim mestima. Šta ja znam, bilo je svako jako. Koliko ste zadovoljni mislim, velika je gužba, bit će puno ljudi. Dobro, manja nego prošle godine, ali sve u svemu dobro je. Hvala, srećno vam nova godina. I vama takođe. Kako se provodite ovde? Lepo. Ja sam u organizaciji, ali lepo. Jeste prvi put u? Ne, ne. Dugo godina, svake godine. Zašto baš odaberete hotel Vojvodinu? Jako nam je lepo. Divno, srećna vam nova godina. I vama i vama i svim gledaocima. Jako je lepo. Posle svih ovih dnevnih briga koje imamo, dođe jedno tako lepo večer da se provedemo, opustimo i da se raspoložimo. Ni ne znamo koliko smo bogati da možemo dva puta da dočekamo novu godinu. Toliko smo bogati od ostalog sveta. Tako da nam je sigurno prijatno. Ako smo nešto propustili u prošlom dočeku, ovaj doček će da nam dopuni to. Svaka čast, srećna vam nova godina. Hvala i vama takođe, prijatno. U selu je jedno brdo malo, a koga se na igranje zvalo, uvek si nama vesela, još se seća igranje brela. Šumadio, uvek si nama vesela. Gdje ste se ne pokaže da se odrušta? Ajde, mi ćeo, šta? Vidimo. Što da ja da, odmo ostane vjerada, ovo je želenica snije,
odlično se provodim, zahvaljujem na čestitki i želim svoj deci, svom narodu, bez obzira na boju kože, mnogo zdravlja, sreće, radosti i veselja, duhovnog mira, da ljubav vlada na planeti Zemlji. Svaka čast, da li ste prvi put u Vojvodini? Ne, nisam. Inače sam član Gerontološkog centra, gde pevam u horu i usjedno se i zabavljamo, družimo. I to je lepo, to je živo. Hvala, živo bila. Kako se provodite večeras? Lepo. Jeste prvi put danas ovdje? Već koliko puta budete? Često? Pa treći put, četvrti. Šta vas opredeljuje za hotel Vojvodina? Pa sam ambijent i sve što normalno. Da li ima i tradicije? Pa ima. Kako se ranije slavila ova pravoslavna nova godina? Pa nije slavila, nažalost. Nije, ali sad evo, hvala Bogu. Sve se vam nova godina ili tradicionalno dolazite ovdje? Ne, prvi put sam. Odakle dolazite? Iz Australije. Da. Dobrodošli. Hvala. I kako vam se čini Zrenjanin? Pa lepo je, divno je. Atmosfera je fantastična i muzika je dobra i narod vidi se da je sav je okej. Šta očekujete od nove godine? Pa da bude u zdravlju svi da prođu kao prvo, da su svi zdravi, veseli, jel? E sad za ostalo da se pobrinu kako ko, jel? Ej tako. Hvala vam puno, sreća na novoj godini. Hvala također i svima, to želim. I prošle godine sam bila, što potvrđuje da je dobro. Šta je na meniju večeras? Kako vam se dopada meni? Pa, verovatno da dopada mi se. I kad se za ruke više stalo, vrati se ne mogu pronaći. I kad se za ruke više stalo... Poštovani gledalci, nalazimo se na dobro poznatoj lokaciji, a to je restoran Ognjište. Čujemo da je atmosfera unutra fenomenalna, a sada ćemo i ući da čujemo kako su gosti zadovoljni. Srpskoj godini, želim vam od srca. I ovo. E, došao sam tu sa nekim društvom i okej mi je, super mi je. Dali ste prvi put ovdje? Ja gazdu jako poznajem, gazda je super. Kako ste provodili na srcu? Pa dobro, može i bolje. Molim? Pa ja i kolega. Odlično je, atmosfera dobra, sve je dobro. Šta vam se ovdje najviše dopada? A muzika i sve ostalo. Kako je atmosfera ovdje večeras? Idealna, zdravlja, vesela, želim svima i ovdje koliko nas ima. Svake godine smo za novu godinu svi smo ovdje kod Petka. Inače dolazimo iz Nove Pazove. Super, da uživamo. Godinom, kako je večeras ovdje atmosfera?
zabavno je, veselo, prijatno je i opušteno. Da li je bolje sada ili 31. decembra? Pa 32. nisam radila, ali je bilo više ljudi. Tako da, nadam se da će doći. Da ste vi večeras zaduženi za dobru atmosferu, pa kako se vama ovde dopada? Atmosfera je fantastična, mada sam ja prvi put ovde, ali je fantastična atmosfera. Kakav ste to repertoar pripremili? Na svega pomalo, mogu vam reći. Svega. Hoćete se ovde vraćati, ponovo da svirate? Pa da, uvek se vraćam na dobra i lepa mesta. Šta ćete poželiti našim gledaocima? Pa poželjela bih svima mir, sreću, ljubav, zdravlje. Ja mislim da je to najbitnije. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, nalazimo se ispred Lion Puba gde se okupljaju ljubitelji rock zvuka. Da uđemo i da vidimo kakav je provod. Full je, znači ekstra. Šta znači ekstra? Šta znači ekstra, znači dobro. Da li ste, zašto ste izabrali Lion Pub? Zašto je opušteno? Koliko je opušteno? Koliko? Šta želiš na ovoj godini? Želim da se oženim. Da li imaš potencijalnu kandidatkinju? Nažalost, ne. Ovdje je uvijek dobra atmosfera, mi smo raspoloženi. Pa naše društvo je veliko uvijek, sad još čekamo da se okupimo i da. Što biste poželjeli u novoj godini? Pa u novoj godini bismo poželjeli puno zdravlja, sreće, ljubavi i otko će sve doći. Pare će doći same od sebe ako to imate, tako da. Odlično. Zašto ste odabrali Lion Pub? Pa ovdje dolazimo uglavnom svakog vikenda, tako da nismo htjeli da menjamo ništa večeras. I u novoj godini pravoslavno da uđete sa rutinom. Tako je. A rutinu ne treba menjati, tako? Tako je. Šta biste poželjeli u novoj godini? Pa svima puno zdravlja, sreće, radosti, a ostalo će doći samo. Odlično, hvala, hvala sve vama. Najbolje. Odlično, odlično, super je. Dobra atmosfera, dobra grupa. Muzika, super, sve. Da, uglavnom odim. Odim, odim. Fina atmosfera, ovaj, osoblje, ljubav, kažemo, dobre. Grozno. Hvala također. Wow, I feel good. Nice!
super, mislim, sjajno. Zašto ste odabrali Lana? Zato što je dobra muzika. Mislim... Sejo, imate još društva ili samo vi nastavite? Pa, samo mi, ali možda još dvoje, troje njih. Svima sreća nova godina i novogodišnji praznici. Da sebi želiš nova godina? Stvarno, ne znam. Kako se provodi? Odlično, sa društvom, ekipica. Zašto ste odabrali Lion Pub? Obožavamo Lion Pub, uvek izlazim u Lion Pub, imamo najbolju ekipicu večeras. Biće savršeno. Šta je to najbolje u Lion Pub? Imaju puno vrsta piva, imaju odličan band, Klin je odličan band, preporučujem svima i to je to uglavnom. Šta želiš u novoj godini? Teško pitanje. Puno sreće i zdravlja svima. Želim da upišem fakultet za početak i to je to. Hvala vam, također. Kako se provodi? Ekstra, stvarno super. Redovni gosti, pogotovo ja i moj kum. Kad god nam se ukaže prilika smo ovde i stvarno super se provedemo. Puno zdravlja, to pre svega, ljubavi i finansije da nam bude bolje, naravno. Hvala također. Prijetno. Mladim Zrenjanincima, a verujemo i gostima, je i klub Džoni. Idemo sada da proverimo kako su oni proslavili pravoslavnu novu godinu. Za svoju sreću, suzava, suzava, moji suzava, došli smo do kraja priče o nama. Let's go.
Ja se pitam, če znam vas kad sam došla ovde, ima prnicu ovde, prne. Kako bi čestitala novu godinu gledaocima? Da? Kako bi čestitala novu godinu našim gledaocima? Super! Jako mi se sviđa ovde, ovde je stvarno haos. Volim vas sve, čao! Poštovani gledaoci, ovde je najluđi provod u gradu, što se čuje već i na ulici. Klub Spekio okupio je većinom omladinu. Da vidimo kako je unutra. Baš je super, stvarno svaka čast gazdi, pravi dobru žurku. Ima puno zdravlja, sreće i veselja. Najbolji amtericu ovde. Oh, come here.
sa sam, kao srca svakog trena. Razumeno sam rad, ti reci što bih htjela. U koji grad, samo reci kad se spremno. Reci te gde gde, ovo gram me tako, ono za opinjanje. Ode, mnogo ode se. Odlično. Zdravlja, sreći, veselja. Dobro što si tu. Ode, super provod. Samo doći gore. Društvo je super, želimo sve najbolje u ovoj novoj godini. Devojke su super, sve najbolje. Ti lakje lako dobi, ja šta ne zbog takvih hobi, ja što će ti krivi. Poštovani gledalci, još jedna najluđa noć je privedena kraju. Dočarali smo vam samo deo atmosfere koja je vladala u Zrenjaninu na dočeku pravoslavne nove godine. Na kraju nam ostaje da vam u ime KTV televizije poželimo iz dobrog najbolje, iz lepog najlepše, puno zdravlja, uspeha i ljubavi. Neka vam svaki dan počne osmehom, traje srećom i završi lepim snovima. Srećna vam pravoslavna nova godina!